jasna stvar, ja to stalno ponavljam i ponavljat ću dok god budem mogla. To nikako, nikako se ne smemo upuštati u stvari koje ne razumemo, pogotovo mi Srbi da budemo pokusni kunići za nešto što ni sami ne razumemo. Neću da kažem da ni svetski naučnici razumeju stvari. Znate, inženjeri gledaju inženjerski na neki problem. Oni uopšte nemaju racionalan pristup stvarima, tako da inženjerske floskule, pa sve se da kontrolisati. Ni sad se više ništa ne može kontrolisati. Prema tome, to su priče za malu decu. A veštačka inteligencija me je naterala da 2012. počnem da pišem iz revolta. Prema tome, shvatajući da ljudski rod klizi u propast, sam i počela da pišem knjige. I prva knjiga i prvi stihovi prve knjige govore upravo o tome čemu i kome sam je posvetila. Znači, ja se borim protiv toga već punih 11. godinu. Tako da, ajde, vratit ćemo se još na ovu temu. Šta je sljedeće? Prvih volao da produžimo tu i da nastavimo. Eto, to je isto jedno od planiranih pitanja koje sam tada da vam postavim. Dakle, transhumanizam i veštačka inteligencija i oni koji njima rukovode, da li će zaista preuzeti to upravljačko kormilo sveta, jer bez duše nema kreativnosti, nema novih ideja. Logično je da ta inteligencija nema tu božansku iskru, nema dušu. Pa ja se molim da transhumanizam nikad ne preuzme kormilo sveta, kao što sam vam već i rekla. Sigurna sam da se to i neće dogoditi. Vi znate da je predviđen takav novi oblik fašizma kakav se nikada nije dogodio na planeti. Zato im je potrebno upravo, potrebna i pomoć veštačke inteligencije. I nedavno sam čula, zamislite da se sada Židovi hvale kako će ceo svet biti njihov i kako će svaki Židov na planeti imati 2800 sobstvenih robova. E, tu stvarno čovjek nema teksta. Ali evo, i ovo je nešto ekskluzivno što objavljujem. To su izjave koje su počele da kruže internetom, tako da će drugi imati prilike da to čuju. To je strašno, ali vidjet ćemo. To da veštačka inteligencija, kako ste rekli, neće moći da uzme kormilo sveta. E pa ne bih rekla. Šta mislite? Ko vodi duboku državu? Ljudi koji su slični veštačkoj inteligenciji, to jest nemaju duše. Upravo super moćni super kompjuter. Ima ih 3 na planeti, ali upravo se kreira, ja mislim da je završena već kreacija 4. koji je toliko super moćan da su se i oni koji su ga kreirali oduzeli od straha. To su takvi bajtovi. Milioni, to nisu, sad sam zaboravila tu jedinicu bajtova, to nisu ni gigabajtovi, ni to su neki multibajtovi, to ne možete ni zamisliti te cifre. Kompjuter koji je već stvoren, eto, to je to što se ne zna. A upravo jedan od moćnih superkompjutera daje predloge dubokoj državi kako da vodi politiku i da pobeđuje. Tako da vidite kako pozadina onog što se priča uopšte nije takva. Mislim da čovečanstvo uopšte nije svesno, kompletno čovečanstvo, u što se upušta. A reći ću, i to sam više puta ponavljala, da je upravo ovo uništilo Atlantidu. Upravo ova igra moćima sprava i spravica i opijenost
tadašnjih ljudi moćima tih spravica dovela je do potopa Atlantide. Upravo se sve isto događa na planeti. Ja koja sam to dobro proučila, mogu da vidim tolike sličnosti, možda zato sam i najveći zagovornik toga da se ovim treba pod hitno prestati. Ali pitanje je da li smo već prešli crvenu. Ja mislim da smo tu, ako je već nismo prešli. Ono što ću reći jeste da su sile tame opustošile mnoge planete samo naše galaksije. Sile tame su srušile ceo jedan univerzum. Ovo je drugi univerzum koji je stvoren. Zamislite sa čim se mi igramo. Postoje planete na kojima vladaju transformersi i razne mašine i biomašine i bioroboti, čega sve ne. Postoje planete u našoj galaksiji koje su tako naseljene upravo takvim čudovištima. Čak i Elon Musk je nedavno izjavio da smatra da će nas veštačka inteligencija poubijati. E pa zamislite kad se Elon Musk osvestio, iako je on jedan od onih prvih koji su potpisali onih 6 mjeseci obustave daljih finansiranja i daljeg rada na veštačkoj inteligenciji. Ali šta je 6 mjeseci? Ništa. Imate ludih naučnika koji ni to neće čuti, oni će to raditi u pozadini. Imate firmi privatnih koje to neće čuti jer one samo razmišljaju kako da dođu do novca. To nije naš svet. I zato je potrebno maksimalno racionalizovati upotrebu veštačke inteligencije i svesti je samo na takozvane poslušne mašine. Jedno su poslušne mašine, drugo je veštačka inteligencija, bioroboti i večni život premeštanjem iz biotela u biotelo i takve budalaštine monstruozne koje ne mogu da shvatim kako ulaze u ljudski um. Ali u mlad ljudski um će lako ući kada mu kažu živećeš večno, preselimo ti um. Gde će on u drugom biću kada se probudi znati čiji mu je um preseljen i koji je on imao um prethodno? Bezumlje!